Ćao ljudi i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas opet otvaramo kutiju Brawl Starsu. Dakle, imamo jedan prejak akaunt, bukvalno prejak akaunt, dakle ima 15.500 trofeja i ima dosta brawlera. Sad ja iskreno pola ovog života nisam videla jer sam početnik i noob sam i ne znam što se ovo vraća, ali definitivno postoje brawleri koji ovdje nisu otvoreni. Znači, od ovih svih znam jedino za Crowa. Ostale nikad u životu nisam videla. Ali, vi lajkujte video ako želite da dobijemo nekog novog brawlera i ako želite da ja dobijem nekog novog brawlera, tako da bez daljeg odugovlačenja lajkujte video, zapratite me na Instagramu i mi krećemo. E sad, kao što vidite, dakle ovdje ima 58 kutija, pardon, ne, 51 kutija i jedna ova, tako da... Aha, da, treba da kliknem. 13, šta? A, dobro, prelep start, moram da priznam. Zatim idemo dalje, 17, Jackie, nikad čula, Spike Zam, ko je top? Zatim 14, Ems. Bea opet, znači Bejca, Bejcu ne igra uopšte, mada ne znam ni koji su to brawleri, Bibi, what? Spike, dobro, Spike-a upgrade-o je, tako da mi je drago što dobijemo za Spike-a ovo. Opet BBMZ, dobro, go next. Gadget, šta je ovo? Ovo sam vidjela kod Azarosa da ono ovo ima, ja ne znam šta je ovo, napišite mi! Bukvalno nemam pojma što je ovo, pak, top, znači ovo je kao neki bonus efekat na poka, znači ovo je super zapravo, top! Idemo dalje, coins, 8-bit, what? Trik. Wow, ja stvarno nemam pojma, bro, star sam, bukvalno ništa ne znam. Jackie, dobro. Ovo, znači, nikog od ovog ne znam. Ok, coins, Piper, Pam. Nice, ok, dobili smo neke gimiće, to je top. Zatim idemo coins, Mr. P, Spike, dobro. Idemo zatim coins, Pam, bam. Go next, coins, trik. Ili tik, nisam sigurna, Jackie, ne znam šta je tačno pisalo, nema veze, go next, token double, to je najsto, mislim kao da ću ja da dobijem nešto od toga ako budem igrala ovdje, mada rekao mi je ovaj Nikola kako se zove da mogu da igram, tako da top. Spike, Pam, dobro, Spike, možda možemo Spike-a da upgradujemo ako budemo imali golda, Mr. P, 8-5, mada imamo baš malo golda, dobro sam na golda, yes! Sprout, ne znam šta je ovo, yes! Top, brate, yes! Mythic Brawler! Wow, ne znam šta je ovo, to Plant Alive! Kao to Plant Alive, a ovo neki robot ovdje, ali dobro, yes! Coins, Jackie, yes! Poreš, nisam gledala ovdje u čošak i nisam očekivala mnog brawlera, ali yes! Ok, što se dere? Idemo dalje. Ovo je obećeva, ne obećeva, ok, samo smo dosta golda dobili. Pam, Spike, yes! Idemo dalje. Ok, Pam, Mr. P, idemo, ups, kliknula sam ovaj van ekrana, pardon, evo ga. Tick, Sprout, idemo Sprout, yes! Dobro. 18, Bea, EMZ, idemo dalje. S-Bit, BB, bla bla bla, znači ja bukvalno ne znam šta dobijem, ne znam šta radi ovi brawleri, ali dobro onako, kao bar ću malo da uđem u taj neki kao low, mid, ilo, ne znam ni šta, tako da možemo da probamo koji gamić da bacimo ovdje da vidite kako noob od 600 trofeja igra na akauntu od koliko, 15.500, tako da, ok, da vidimo dalje, goldići, Tara, hello Tara, ja znam koja je Tara, Tara mi je mnogo zanimljiv heroj. Tara mi je mnogo interesantno hero, iskreno. Idemo dalje, 50, Jackie, Bibi, let's go! 17, Tara, Bea, dobro. Idemo dalje, 17, nisam bilo što je ovo prvo Tara, okej. A, ne znam što je ovo. Dobro, jel ja snimam? Što snimam? Dobro. Okej, coins, power points, power... Šta čitam ja? Coins, Tara, EMZ, nice. Idemo dalje. What? Coins? Nešto je zapalo. Možda kao prviš kutija otvaram ili šta god. Okej, polako. Coins, Pam, Tara. Znači baš nam daju Taru, okej. Coins, Bea i Pam. Znači Bea, Tara, prilike kao njih najviše dobijam. Spike-a isto, da, 8-bita. I onog drugog nekog.
Окей, Джеки, Спайк, Токен, Даблер, кул, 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 кул. 17, Джеки, Тара, найс. Zatim imamo Bibi i Pema, znači u suštini daje nam kao manje više nam vrti iste brolere u krug, ali svakako je okej. Mislim Spike je bar dobar, znam da je Spike dobar. Još jedan token doubler, brati, imamo 6 token doublera, to je top. Ako se računa sve zajedno, ako se ne računa, meh, a lucky. Power points, power points, la la la, imamo još 5 kutica, Pam, 8 bit, let's go next. Points, power points. Pa bla bla, ups. Idemo Tricky. Tricky Micha, nice. Nice. Sprout, hello Sprout. Zatim coins, power points, bla bla bla. Nemo više, ok, imamo ovaj, malo veće, 47. Bukvalno sam onim obično dobijala više, ali dobro. Tara, Spike, imamo da nadogradimo Spike-a, to je top Sprout. 12 gemova, damn, boy! Nice, to je bukvalno prelepo. Ove free afere, claimovo i tako dalje, tako da top. E sad što bih ja voljela iskreno da uradim, dakle ja ne bih tu mnogo da diram ovaj nešto njegove brolere, mada ja kapiram da on igra Spike-a i da ja ovo mogu da uradim. Ne vidim da se ljutiš ako nisi to hteo. Select. E sad bih ja da probam Spike-a. Realno, ja bih da probam Spike, pa smo da vidim nešto. Spremna sam, ja ne igram ovaj mod koji ne znam da igram inače. Moramo da bacimo fokus. Bravo, sve sam promašila, dobro. Nisam multi bacila, smor. Dobro, mi smo uzeli, ali jako li sa bombama, brate, ne znam ni kako se zove. Ne, nije me pogodio. Bravo, pomašala sam ga, hvala Bogu. Ne! Dobro, nisam apsolutno beskorisna, to je dobro! Oh damn, what is this? Okej, brate, ne mogu da priđem od ove. Oh damn, oh no, damn! Damn! Ne znam zašto bacam ulti, da li na E? Oh damn, ne! Beskorisna sam, priznajem. Ups. Ne, gde su moji teammate? Ne znam, brate, beskorisno su molili moji teammate, iskreno. Ovo je like AFK, VTF. Okej. Okej, ajde, reći ćemo da je ovaj lik bio AFK i da smo zbog toga iskupili. Tako je, okej, nemojte da me flamujete. Znam da sam loša, a ne ovo u stvari. Okej, da li sam ušla s nekim novima ili sam opet ušla s ovim trollerima? Mislim da sam ušla s nekim novim igračima. Ajmo, ljudi, molim vas. Mogu da ga ubijem? Jes, ubio ga je ovaj. Damn! The hell! Ej, neki je umro, ali to je kao dobro, jel da? Ajde, malo pa malo, jes! Jes! Baš sam zbunjena, iskreno, ali dobro, polako. A ne mogu da bacim ulti, navikla sam da ga bacim drugačije, okej, my bad. Ne znam našto ga bacam na E. Mislim da sam poprilično dobro ovdje odigrala. Dobro. Bjegaj. Ubiven! Nije ubiven. Kaverujem vas, braću. Healujte se! Ne ovaj da umire, brate, što ima najviše gemova. Nije valja rikno da je. Jes, odbeži iza i healuj se, ja sam tu, nema potrebe da budeš tu.
A verujem vas, braćo, ja ću da umrem za vas, jes, a idite nazad, idite nazad, a šta, a zašto si tu, Brate, veliki AFK, ja ne mogu da verujem. Ajde, molim vas. Ili, kao, šta god da se desilo, nemam predstavu zaista, ali... Znam samo da treba da štitim ovog lika. Yes, bravo, ja! Viš kao što ja štitim ovog lika, brate, sad. Yes, bravo, ja! Odradila sam dobar posao ovde! Znači, iako nisam star player, mislim da sam zaista odradila odličan posao i da zaista, morate to da cenite. Znači, ja sam ipak noob koja ima samo, koliko imam, 600 trofeja, tako nešto. Yes, gimme that. 3 gimića, nice. Hvala još jednom Nikoli što mi je dao account da otvaram ove kutije, tako da to je to. Eto, ljudi, hvala što ste gledali, lajkujte stream. Pardon, lajkujte video, zapratite me na Instagramu, mua, vidimo se, čao!